вас. Кажете? По чому ти пам'ятаєте диджея? Пам'ятаю його по його осічайності і доброті. Маєте ли неку його омінену песню? Све су ми оне балади омінені. І ту смо га виділи стално, то є наш комшија. Добрі. І ето, жал нам је. Хвала. Молим. По чому ти? Не, моје. Али без камера, без. Од лекара, добро дан. Да вас питамо, по чому ти пам'ятаєте диджеја? Džija? Po njemu. Čujem da je, nisam mnogo ja slušala njega, ali čujem da je bio dobrica, pošten čovek, eto po tome. Ste ga vidjeli? Pa nisam. Ja jesam zdorčala, ali nisam ga vidjela. Imate njegovu omiljenu pesmu možda? Nemam. Nemam. Hvala. Po čemu ćete pamtiti Džeja? Džeja? Po nedelji. Džeja divan. Ste ga vidjeli ovdje pod Dorćolom? Da, koliko puta u Arkadi. Yes. I kažite mi neku njegovu omiljenu pesmu, da li imate? Imam Sudbino sestra. Ono kad zvoni telefon, ja sam nekad plakala uz tu pesmu. Divna je stvarno. I on je divan čovek bio. Dobar, neposredan. Hvala. Kratko pitanje samo, po čemu ćete pamtiti Džeja? Džej? Dre je jako dobar bio po duši, po, mislim, stasu i interesantan je bio pevanje i sve ostalo. I dobar je bio čovjek. Ja. Ga pamtite kao komšu, da li ste ga vidjeli? Jesam. Ja tu stanem u Dubrovačkoj. Jeste, vidjela sam ga ovdje stavom. I neka njegov omiljena pesma, možda da li imate neku favorita? Nedelja. To mi je, to, ja sam plakala, ne mogu da izdržim, verujte. Žao mi je stvar. Hvala. Prijatno. Čemu ćete pamtiti Džeja? Pa po svemu što je najlepše. Znači, naši komšija, ovdje večeras bit će, što kaže, organizovan, znači, nešto smo mi pripremili kao komšije, što kažu naše stare, mi koji ga znamo lično, to je plus. Bit će večeras mural, pradnji dan, treba se pravi mural ovdje na ovoj zgradi, znači, preko puta, ne znam da li znate što kažu. Tako da, po svim najboljim pesmama, po dobrom čovjeku, čovjek koji je bio veoma iskren, veoma pošten. Znači, koji je znao i da zaplače, ali iskreno iz duša, iz srca ili imao dušu. A cijele nedelje su ovdje aktivnosti na Dorćolu posvećene njemu. Šta to govori o Džeju? Pa govori da je čovjek jednostavno koji je zaslužio da mu se sada mi Dorćolci odužimo na neki način, što kažu, kao ljudi. Znači, naše komšije, naše prijatelje, naše drug, što kažu, usrećavao je sve nas svojim pesmama. Pesme su bile veoma lepe, slušamo ih i dan danas i slušat će, ja mislim, generacije posle ovoga. Da li ste ga znali kao komšiju, imate li neke anegdote? Pa znao sam ga i kao komšiju, znao sam ga i lično. Što kažu, anegdota ima puno, ali ne bi baš o tome pričati, što kažu, jer ih ima dosta. Znači, svakodnevno i 25 godina ovdje, što kažu, kafe doći, noći, bukvalno su bili inventari. Tako, znači... Za kraj omiljena pesma njegova? Pa ono što mnogi ne znaju, znači, prvi hit je bio Nikom nije žao kao meni. Znači, drugo, tekstove su mu pisali početku prvo brat Tiso Lero, to mnogi ne znaju, i drugo, Marina Tucaković i tako dalje. Pesme su mu sve lepe, one najbitnije su balade koje se pevaju dan danas, ja pogotovo sad ovim danima, što kažu, slušate, sad opet zavisno i svako voli po nešto. Znači, ja imam neki svoj repertoar, što kažu, ono što mi se sviđa, ali u principu svi koji su hitovi, oni su ostali. Pevali su se i tek će se pevati, što kaže, mislim, uvijek, eto, toliko god mi postojimo bar. Hoćete li ići na svakom? Kako ne, evo sad upravo nešto kažu, organizujemo večera, treba dođe tistina da očistimo malo ovaj deo, što kažu, sedimo, žurimo na sahranu, kasnije ovdje popodne pripreme i sve ono ostalo, večera su osam, dobrodošli vi, pa eto vi zabeležite malo i to što će mi onako komšinski, što kažu, drugarski i prijateljski da organizujemo za naše Džeje. Molim. Pa sine, ja sam ga vidjela ovdje po kraju, jako sam ga poštovala, dolazio je kod frizera ovde, uvek veseo, uvek raspoložen, uvek nasmejan, uvek šala. I eto, to mi je sećanje, a inače osjećam baš onako gubitak jedan ovaj veliki. Je li neku njegovu omiljenu pesmu? Pa ne, ne. Pa ono, znaš, kad se u kafani zaglavi, onda to ide samo, ide Džej, mislim, to je ovaj, ide Hari Žinović, ide Džej, mislim, to je ta priča. Šta radite vi? Anketa kratka. Dobro, da. Da pita šta. Mi smo malo pričuli da ste vi bili Džejev frizer, da imate mnogo anegdota s njim. Po čemu ćete pamtiti Džeja? Pa Džeja pamtiti sve po dobrom za druge, a za sebe je bio malo
neodgovoran i nije vodio računa. Inače, za ostale ljude bio je darežljiv kad je imao, znači nikad na nikome nije štedeo. Nije štedeo ni na sebi, ali je... On je sebe uništio sam. Da li svesno ili nesvesno, ali mnogo je vodio tada i život, ajde da kažemo boema. Ako tako može da se nazove, a nije bio ni nekog zdravlja, on je operisao i srce u Austriji i sve, ali je nastavio da živi kako živi. I njemu je nije bilo bitno. Njemu je bio bitan život, takav kakav je vodio, a dokle će, to mu nije bilo važno. Čuli smo da je uvek unosio pozitivnu energiju ovde u salon. Imate li neku anegdotu s njim? Malo pre smo čuli nešto za brkove, za frizuru. A pa dobro, to je sad bilo kad je bio ovaj COVID, pa nije izlazio malo, eto, tu se pazio, nije mnogo izlazio, i onda je došao sa velikom bradom i tom kosom. Pa onda su se tu skupili ovi dočelci. Pa sam onda mu fazanirao bradu, pa brkove, pa mu ostavio hitlerovske brkove. I to su oni snimali, samo ja nemam taj snimak. Pa su tako se, eto, dorčarska posla. Neka njegova omiljena pesma ili više pesama? Pa znate šta, on, Nedelja, to je njegova himna po meni, a ovde on, kad god je dolazio da se šiša, pravio mali mini koncert. Znači, on je uvek pevao, znači, dođe ovde, stepuje, ovde peva. Znači, uvek je bio pozitivan, raspoložen. Retko kad si ti DJ-a video da je on nešto... u tuđe. Tako da, mislim, ne mogu da kažem ništa loše o njemu, sem to da loš je bio za sebe. To je sve što mogu da kažem.